Imam radnika koji radi svaki dan. I noću, i vikendom, i za praznike. Nikada nije bio bolestan, nikad nije zakasnio. I ono što ljudi najteže poveruju, nikad nije tražio platu. Ne, ovo nije priča o robotima koji su preuzeli svet. Ovo je nešto mnogo jednostavnije. I gotovo sam siguran da i ti već imaš istog tog radnika. Samo ga još uvek tretiraš kao slučajnog prolaznika, umesto kao stalno zaposlenog člana svog tima. Evo jedne scene koju gotovo svi svakodnevno ponavljamo. Otvoriš ChatGPT ili Gemini ili Claude, postaviš pitanje, dobiješ odgovor, zatvoriš razgovor. Sutradan ponovo krećeš od nule, ponovo objašnjavaš ko si, čime se baviš, kako pišeš, kolike su ti cene, kako želiš da komunicira. Treći dan, opet isto. Peti dan, ponovo od početka. Zamisli da svako jutro zaposliš potpuno novog radnika. Pola sata ga obučavaš, uveče mu uručiš otkaz, a sutra dovedeš drugog. Zvuči potpuno besmisleno. Ali upravo to hiljade freelancera rade svakog dana i onda kažu da koriste veštačku inteligenciju. Ne, to nije automatizacija, to je samo mnogo brže kucanje istih rečenica. Ostani sa mnom do kraja ovog kratkog videa i naučit ću te kako da od svog chatbota napraviš najefikasnijeg radnika koji će ti doneti zaradu. Postoji jedna funkcija koju većina ljudi otvori jednom, pogleda i odmah zatvori. Misle da je komplikovana, a zapravo je jedna od najkorisnijih stvari koje AI danas nudi. Kod OpenAI-a zove se Custom GPT, kod Google Gemini zove se Gen, kod Claude zove se Projects. Naziv je drugačiji. Ideja je potpuno ista, umesto da svaki put ponavljaš svoju priču, to uradiš samo jednom, ubaciš svoju ulogu, način komunikacije, cenovnik, pravila, najbolje ponude koje si do sada napisao, sve ono što želiš da digitalni saradnik zna. Sačuvaš podešavanja, sutradan se vratiš. On se svega seća. Više ništa ne objašnjavaš. Lično, kada su u pitanju stvari koje moraju biti potpuno precizne, cenovnici, ponude, ugovorni uslovi ili pravne napomene, najviše poverenja imam u Claude Projects. Ne zato što je inteligentniji, već zato što se mnogo disciplinovanije drži onoga što mu zadaš. Ne izmišlja nove cene, ne menja ton komunikacije, ne ubacuje rečenice koje nikada nisi napisao. Kod drugih alata mi se povremeno dešavalo da pokušaju da budu previše kreativni. Ali kada je u pitanju novac ili ugled, meni nije potrebna kreativnost. Potrebna mi je preciznost. U tom trenutku AI prestaje da bude običan chat, postaje digitalni saradnik koji poznaje svoj posao. Uzmemo jedan primer iz prakse. Jedan freelancer gubio je skoro 5 sati svake nedelje pišući ponude posle sastanaka. Nekada bi prošla čak 2 dana dok ih pošalje, a za ta 2 dana klijent se ohladi ili pronađe nekog drugog. Napravio je jedan jedini Claude projekat. U njega je ubacio svoj cenovnik, 3 najbolje ponude i pravila po kojima želi da piše. Danas, posle sastanka samo nalepi beleške. Za manje od 2 minuta dobije gotovu ponudu. Njegovim stilom, sa njegovim cenama, bez izmišljenih informacija. Rezultat? Nije dobio samo više slobodnog vremena, počeo je mnogo brže da šalje ponude, dok je razgovor sa klijentom još uvek svež. I upravo zbog toga, značajno je povećao broj uspešno zaključenih poslova. To je razlika između alata koji koristiš povremeno i digitalnog saradnika koji svakodnevno radi zajedno sa tobom. Da li sada primećuješ o čemu se ovde radi? Chatbot prestaje da bude samo alat i pretvara se u tvog digitalnog saradnika. To je suština i to je funkcija koju ćeš mu dati kada izvučeš sve najbolje iz njega. Ovde dolazimo do najvažnijeg pravila cele priče i ovo pravilo nikada ne kršim. Tvoj digitalni saradnik nikada ne šalje ništa direktno klijentu. Nikada. On priprema. Ti čitaš, ti odobravaš, ti klikćeš pošalji. Zašto? Zato što klijent ne kupuje od veštačke inteligencije, kupuje od čoveka, od osobe kojoj veruje. Onog trenutka kad prepustiš AI-u da samostalno pregovara, šalje ponude ili određuje cene, ne štediš vreme, počneš da gubiš ono što se najteže gradi, poverenje. A poverenje nijedna automatizacija
ne može da vrati kada ga jednom izgubiš. Ako želiš da već danas napraviš svog prvog digitalnog saradnika, potrebne su ti samo 3 stvari. Tvoj cenovnik, 3 najbolje ponude koje si do sada napisao i 5 minuta da ih ubaciš u njegovu memoriju. Bez programiranja, bez koda, bez komplikacija. Sada imaš digitalnog saradnika koji pamti svoj posao, koji priprema ponude, koji štedi sate rada, ali šta ako od jednog jedinog teksta možeš automatski da napraviš LinkedIn objavu, newsletter objavu za Facebook ili nekoliko ideja za YouTube i Shorts, bez ponovnog pisanja, bez kopiranja, bez gubljenja vremena, jedan tekst, 10 različitih objava. U sledećoj epizodi pokazat ću ti kako funkcioniše prava AI fabrika sadržaja. Ako još uvek niste, pozivam vas da se pretplatite na moj YouTube kanal, da se subscribe-ujete, da lajkujete ovaj video, a moj priručnik Automatizuj se možete da preuzmete na srpskom, engleskom i nemačkom jeziku i linkovi koji vode do prodajne stranice priručnika nalazi se link u prvom pinovanom komentaru na ovom YouTube videu. Vidimo se u sledećoj epizodi, pozdrav svima!